ごとです skoro konzijamo iza nas. Prijamo dve koreografije, završe se to sprema dugo, dugo. Žao bih, naravno, shvatimo da ipak koliko i urednika naprednih tehnologijama, da ipak imamo moramo da se obratimo i čemu moramo da pokažemo svemu se učinimo. Da li vam prijatno veće da uživate u programu? Hvala vam.
stvarno shvatili. Sva braća stvarno je ona braća. Ovo da, u svaga ti su vladni. I vi vladni da se majite. I vi vladni da se majite. I vi, i trebujte vaše sine. I vjetno dođe. Evo naše dobro brata, naro sveta. Vlade smo u mojeli podačno. Stvarili smo vezni su pisani. Sve su deli.